rade ima zagonetku. Imam. Jel imaš? Imam. Možemo li da je čujemo? Ali da svi pokušamo da rešimo u studiju. Tako je. Nagrada je... Šta god kažeš. Jedna klompa, žalim. Može. Ovako. Bio je otac od tri sina. Imao je tri sina. I svi su živi, znači niko nije... Svi su tu. I on je na umiranju rekao ko poslednji stigne. Znači, to je u stvari bitno jako da zapamtite ko poslednji stigne. Znači, ko poslednji stigne na jednom od vaših konja, pošto svi od sinova imaju konja, jednog konja. Možda neko imaju više, ali nije ni bitno sad to za priču. Poenta je da, znači, imaju konja. Ko poslednji stigne od vas trojice na ovaj cilj, koji je recimo negde u Vojvodini. Sad, ovo se recimo događa negde u Raškoj, ali kao u Vojvodini, ko poslednji stigne tu, dobit će moje imanje. Koje je u stvari... Ko poslednji stigne. Ko poslednji stigne. I sad kreće priča. Mislim, već je krenula nego ova sa sinovima. Nemoj se smijete, rešite. Čovjek umire, uzbiljno. Da, čovjek umire, da, stvarno. Molim te, čovjek, ide zakon. I sad oni su krenuli da trče, odnosno na konjima, trče konji i jašu ih. I sreli su jednog mudraca, koji je onako, da kažem, šta znam, ima 40 kila. Nije nešto naočit. Nisam ja. Malo, tu se krije tajna, Nataša. Možda malo se i osjeća, znaš, nije on, ono, mislim, mudrac je, pa može da dopusti sebi da se ne kupa i tako dalje. I, uglavnom, on im je rekao nešto. Ne pitaj. Nešto im je rekao i oni su svi, sva trojica od tih sinova, zapucali, dakle, kao, kako se kaže, ono, džiha, i krenuli su ka cilju što pre da stigu. Da galopiraju. Da, galopirajući da stigu ka cilju. Dobre. Šta je rekao ovaj, otac? Mudrac. Koji nije otac. Da se ne razumije. Ima 40 kila i malo smrdi. Kad je rekao? Kome znači, nešto šta je rekao? I onda su oni ubrzali. Da, a bila ideja ko poslednji stigne dobit će manje, a kad ih je mudrac zaustavio, svi su dali gas. Ko zadnji magarac. Pa rekao je možda da ih je slagao. Jel tako ide? Nisam dobro ispričao. Kako nisi dobro ispričao? Pričao nekog. Pa ne, jel poslednji? Nadam, vrati se. A, čiji konj, bravo, bravo. Ne, da. Bravo, bravo. Čiji konj stigne poslednji? Znači, ne od vas sinova, kao da im kaže, kao vi ste konji, nego pravi konj. Dobro, jašiš konja sve jedno. Da. Znači, čiji konj stigne poslednji, taj u stvari... Šta je rekao mudrac? Dobije manje. Šta je rekao mudrac? A šta je mogo da kaže mudrac? Ništa, bre, običe se. Tako ubije da pocrkamo kao da voga mudrac. Šta je mogo da kaže mudrac? Zamenite konje, ajde, dobro. Pa rekao, zamenite konje. Zamenite konje. Ne kapiram. To je tvoj konačan odgovor? Da. Jeste. Ako može, pauze. Majko moja, ovo je nemoj. Što na sumori, moj, brate, kada su kupu? Ko da sam i mudrac, ili što trče na konjima i ja. Bravo, ti neko baš dozvoljeno. Sedim kao ono, kao karamela s onim jednačinama. Nemojte da se svađate. Nemojte. Ništa, ne brinite, svaki odgovor je potpuno pogrešan.